Slučaj sa kojim se kraljevačko preduzeće Hram susrelo u Čačku bez svake sumnje je za rubriku Verovali ili ne. Kada vam poreski činovnik kaže da je iznos naknade za isticanje reklame enormno visok, jer reklama za prodavnicu pogrebne opreme zastrašujuće deluje na prolaznike, onda vam ostaje samo da se zapitate imate li vi to posla sa ozbiljnom službom ili sujevernom babom. Čak i da je to bila neslana morbidna šala čačanskih poreznika, zbog njihovog cinizma su dve čačanke ostale bez posla. Uostalom, evo detalje. Vazda je u Srbiji bilo i lakrdije i lakrdijaša. Doduše, da tako kažem, onih privatnih, koji su lakrdije pravili o svom trošku i za sopstveni račun. Mnogo ređe se dešavalo da lakrdije prave ozbiljni državni činovnici, još ozbiljnije službe kakva je gradska uprava za lokalnu poresku administraciju grada Čačka. A evo zašto kažemo da je ono što je uradio jedan lokalni poreski inspektor i lakrdija i da je on lakrdijaš. Do skoro na pročelju ove privatne kuće u Čačku, koja se u potpunosti nalazi na privatnoj parceli, stajala je reklama za prodavnicu pogrebne opreme koja se nalazi u prizemlju ovog objekta. A onda je na adresu firme stiglo rešenje o naknadi za korišćenje javne površine u kome doslovno piše naknada za korišćenje prostora na javnoj površini u poslovne i druge svrhe za oglašavanje za sopstvene potrebe i potrebe drugih lica kojim se vrši direktan uticaj na raspoloživost, kvalitet ili neku drugu osobinu javne površine za koju dozvolu izdaje nadležni organ gradske uprave. Ne znam šta su poreski inspektori mislili, ali svako može da pročita šta su u rešenju napisali, iako je, ponavljamo, reklamni pano na privatnom objektu i potpuno na privatnom placu. Ali da se ne uvlačimo u pravničke rasprave da li se na privatnom posedu može naplatiti naknada za korišćenje javne površine. O tome će odlučivati neko drugi. Da se vratimo mi lakrdiji i lakrdijašu. Osim citiranog obrazloženja, u rešenju stoji i visina naknade koju su čačanski poreznici odredili u iznosu od, slovima i brojem, 86.000 dinara. Za jednu običnu reklamnu tablu iznad lokala ovo je cifra da čovek ne poveruje. A ono što sledi tek je za nevericu. Radnici koja je otišla u poresku upravu da pita zašto je iznos ovoliko veliki, rečeno joj je da je to zato što reklama radnje za pogrebne usluge, slušajte pažljivo, zastrašujuće deluje na prolaznike. U poresku upravu sam otišla da vidim za iznos koji je stigao da se plati za korišćenje reklame na našem lokalu. Iznos je bio 85.680 dinara. Na pitanje zašto toliko košta reklama, odgovor je bio da je zastrašujuće delo za prolaznike koji prolaze pored našeg lokala. Da je ovo izrekla neka sujeverna i neobrazovana baba, pa i da razumemo. Ali radnik poreske uprave, onda to i može da se nazove samo kao skandalozna lakrdija i lakrdijaš. Neki na ponos gradske uprave Čačka. Ali najstrašnija je u stvari poruka koja je ovim objašnjenjem poslata. Čak i da je ovaj reklamni pano zaista zastrašujuć za njihove sugrađane, čačanska vlast je ovim poručila. Samo ti plati koliko tražimo, pa zastrašuj koliko ti volja. Kad platiš, njih je očigledno baš briga za građane. Posledice ove lakrdije čačanskih poreznika su ipak mnogo ozbiljnije od morbidnog i ciničnog crnog humora nadležnih. Vlasnik ovu pretaranu sumu nije hteo da plati i zatvorio radnju. Dve radnice su ostale bez posla. Možda će nekome delovati smiješno da reklama za pogrebnu opremu deluje kao zastrašujuće delo za prolaznike koji prolaze pored naše radnje, a zamislite kako je tek nama radnicima kojima zastrašujuće koji tim rešenjem koje je stiglo na našu firmu s tim iznosom da vrlo lako možemo da ostanemo, to jest da sam već i ostala bez posla, jer poslodavac nema računa da plaća toliku reklamu i da naravno plaća dve radnice u tom istom lokalu. Ni vlasnik, ani zaposlene radnice nisu želele da pominju imena, ali su saglasni da nema nikakve sumnje da iza šikaniranja koje traje već dugo stoji konkurencija koju su postali trn u oku.
od svakodnevnog prijavljivanja za sve i svašta, pozivanja policije čim njihovo dostavno vozilo stane ispred radnje, pa do primitivnog prosipanja smeća ispred njihovih vrata, sve su to pretrpeli iz, kako kažu, jednog jedinog razloga – netrpeljivosti prema konkurenciji čije je sedište u Kraljevu. Takvu netrpeljivost čak nisu ni skrivali. Istovremeno, veliki broj čačanskih firmi bez ikakvih problema posluju u Kraljevu, pa razmislite o tome.